Pored toga što 52 sela mislim da obilazimo svakodnevno i pružamo sve moguće usluge, počev od lečenja, veštačkog semenjivanja, pregleda mesa, dezinfekcije, znači sve moguće što se radi u veterinarske klinika. U ponedeljak ove nedelje smo počeli sa vakcinacijom goveda protiv antraksa. Mi smo Pirotska opština poznata kao distrikt antraksa, tako da svake godine vakcinišemo goveda starija od 6 meseci protiv antraksa. Grla koja su ustavna u 8. 9. mesecu ne vakcinišemo, tako da ćemo njih vakcinisati u decembru mesecu. Ova akcija je obavezna da bi ljudi mogli da izvade zdravstveno uverenje i da prodaju svoje životinje, moraju da njihova grla moraju da budu vakcinisana protiv antraksa. U zadnjih 5-6 godina mislim da nismo menjali cenu, znači cena vakcinacije je 600 dinara.